Učestvovali smo na Višijadi po drugi put. Ovo je jedno iskustvo više. Ove godine vratili smo se sa pobedom, odnali smo prvo mesto na 4. stručnoj konferenciji. Bilo je tu još puno kvalitetnih radova i jako smo zadovoljni što smo među tako kvalitetnim studentima i tako kvalitetnim radovima uspjele da se plasiramo i dobijemo prvo mesto. Svi su bili zadovoljni našim radom, zadovoljni smo što smo uspjeli na ovakav način da predstavimo našu školu i drago nam je što smo doprinjeli tome da naša škola bude prvo mesto. Iz naše struke gotovo da nije bilo predstavnika, prošle godine jeste, ove godine smo mi bili jedini iz naše struke, uglavnom su bili studenti koji su se predstavili informacijom i tehnologijama, ili je to bila neka reciklaža, znači mi smo bili jedine koji su se predstavili na ovaj način i eto odnelo pobedu jer su, kažem, svi bili zadovoljni, pa čak i kolege koji se bave informacijom i tehnologijama, dobili smo predlog da ostvarimo saradnje na neki način.